Hristos Vaskrs. Radost čovjekovog života je neprestana. Ona izvire iz Vaskrsa, iz ličnosti Bogočovjeka Hrista, iz svih spasonosnih događaja i čitav naš život treba da bude spasonosna radost. I zato je potrebno da praznicima, svim praznicima, pristupamo suštinski, ne parolaški i deklarativno. Pozdravi, Hristos se rodi, Hristos vaskrse. Nisu parole hrišćanstva, već su izrazi duboke vere i pozivi, a istovremeno i opomene svima nama da nikada ne izgubimo radost postojanja. Radost postojanja je nešto što svako u sebi treba da preispituje i umnožava. To nije povremeno stanje. Narod je to razumeo i zato je rekao: u dobru se ne uzvisi, a u zlu se ne ponizi. Radost postojanja nije uslovljena ničijom samovoljom, ispunjenjem nekih naših želja. Jer često ono što želimo danas, sutra vidimo da i nismo bili baš u pravu. Tako da radost nije nešto što treba pojednostavljivati i svoditi na želje, na neke svoje postignute rezultate, ali ima mnogo prepreka koje mi sami sebi postavljamo. Dve najteže prepreke na tom putu su zlopamćenje i zluradost. Mi smo zlopamtivi strašno i zluradi. Čak i Boga stavljamo u taj kontekst. Sjetite se koliko puta ste čuli, nažalost, i izgovorili kad se nekome nešto loše desi. Ima Boga, on nešto ispašta. Pa kad se nama nešto desi što nam nije po volji, ima li te Bože? Ili onu najstrašniju rečenicu, kao da sam se na Boga bacao kamenjem, šta mi se sve događa. Jer eto, ja sam nešto zamislio i ne da mi se. I u tom stanju zlopamćenja i zluradosti mi ne možemo da osetimo radost postojanja i onda kada čujemo bogoslužbeni poziv da je dan vaskrsenja i da sve treba da oprostimo jedni drugima vaskrsenjem, to nam deluje ili kao nemoguće ili naivno. Kako ja da oprostim svima? Ko sam ja da oprostim svima? Bog jedini prašta, ali ja mislim, pa dodajemo, da ne bi trebalo da oprosti ovome i onome i onome, meni to se podrazumeva. I tako, sami sebi pravimo mnoge zamke. A najveća zamka za nas, govorimo o nama koji smo u crkvi, jeste to što se idolopoklonički odnosimo prema postu. Što post doživljavamo kao lični trijumf, a ne kao saborno preovladavanje sebičnosti. Kako doživljamo post kao lični trijumf? Nije lako postiti, se razumemo, i živeti u svetu u kojem mi živimo. Čak i u kući ne poste svi, na radnom mestu ne poste svi. Iako mi hoćemo da budemo razočarani, sebični, onda je teško postiti. Ali da li postimo? Ako nam je teško. Onda nam kažu: zlo ne ulazi na usta, već izlazi iz usta. Da, to je rekao Hristos, ali nije rekao da ne treba postiti, nego da nije dovoljno samo postiti ustima, nego treba postiti čitanjem svojim bićem. Ili ja se sećam uvek jedne čestite bakice iz Renjanina, čiji muž je terao inat njoj. I sad je kaže: zašto se ne pitate kakva je vera vaša, kad ne možete
sa onim koga volite najviše na svetu, s kojim ste decu rodili, da njega sada uverite da je vaša vera prava, post dobar, nego sve usmeravate da se sa njim obračunavate. I on traži da mrsi Velike Nedelje. Pa spremajte mu. Ja, kako da mu spremam? I šta, spremili ste mu, kad je spremilo, i on je pojeo i nisu sa usta za vrat okrenula. Nije mu Bog ništa loše uradio. Ali meni, ja sam učinila greh. Ljubav nije greh, vi ste to iz ljubavi radili. Ali budite strpljivi, nemojte se svađati za godinu, dve, on će sam doći sebi i vratiti se na put vere. A ovako, vi postite i svojim postom uznemiravate njega. On tera inat vam. Nema mira u kući. Onda se vi pitate čemu ovaj post. A ne pitate se kako ja postim. Zašto ne postite ćuteći? Jer Hristos rekao, namaži glavu svoju, lice svoje umi. Spremaj mu šta hoće da jede. Ali ako tebe omami miris te hrane, pa kažeš, on može da radi šta hoće, ja moram da postim, pa ne moraš. Ali ako sa ljubavlju, pa još u radosti, uz pojanje psalama, sad je to idealno, idealizujem ovu situaciju, uz pojanje psalama, uz molitvu Bogu da mu oprosti, da pomogne, da ga blagoslovi, da se promeni, bez osjećanja krivice, što vi to radite, mnogo lakše će biti i njemu da izdrži sebe, neće vam videti neprijatelja, upoznaće Hrista kakav on stvarno jeste, a on je ljubav i radost i istina. Mi često Hrista predstavljamo drugačije. I u dane posta mi smo jako nepristupačni. Ne bi trebalo tako da bude. Ne govorim lično vama, ali govorim uopšte o toj situaciji koju mi oko sebe pravimo. Ja postim, ja se mučim, i tako dalje, i tako dalje. I onda Boga predstavljamo jako loše. Nismo reprezenti ljubavi Božije, nego smo zagovornici Božje osvete, Božje kazne i ideje umilostivljenja. I sad kako ja postim, a ti Bože to ne vidiš, a ona i tamo ne posti, isto, sve isto. Meni jedan čovjek kaže, pa eto tako, po toj vašoj priči, post je beznačajan. Rekao, nije tako, nismo se razumeli. Za čoveka koji je načisto sa sobom, koji je izgradio jaku veru, to je sredstvo, nije cilj. I sredstva kojima čovek održava sebe u toj duhovnoj kondiciji, tako da se izrazim figurativno, jer su nešto do čega smo došli i što treba da nas čini boljim ljudima, a ne da nas zaustavlja, da se stalno ispitujemo. Zamislite trkača na stazi, eto juče je bila trka zadovoljstva, ne znam, Beogradski maraton, i da su učesnici na svakih par minuta gledali na sat. Kad god bi pogledali, pored njih bi protrčalo dvoje, troje. I kad bi stigli na cilj. Kada idemo ka cilju, onda sredstva nisu teret, već dobar način koji mi sada ćuteći svedočimo. I mi koji smo se osvedočili u postu i koji post doživljavamo kao nešto što se podrazumeva, nemamo potrebu da bilo kome bilo šta namećemo. E sad, opet imamo taj problem. Kad dođe Velika Nedelja, kao da previđamo onu Hristovu suzu na Lazarevom grobu, kojom je on promenio filozofiju života. Ono što su antički filozofi govorili, smrt je normalna, treba je prihvatiti. I što je pre prihvatiš, lakše će ti biti. Buda je govorio, smrt je oslobođenje, i tako dalje. A Hristos, pazite, on je bio, tako da kažem, u privatnim posetama, nekoliko puta Evanđelju se pominje, da kažem rodbinskim, prijateljskim, u Kani Galilejskoj na svadbi i na Lazarevoj sahrani.
I to je došao 4 dana posle njegove smrti, kada je već i pogreben u grob. I tu na grobu Lazarevom ta Hristova suza za prijateljem je suza ljubavi, a ne nemoći. I suza bunta protiv smrti. Ne, smrt nije dobra. I na Lazarevu subotu, u stvari, zato vidimo i decu, i vrbicu, i ulazak u Jerusalim, kada počinju spasonosni događaj i raspeća i vaskrsenja, a pre toga veliki četvrtak, ustanovljenje Euharistije, pričešća. E tu sada mi moramo ući u tu dinamiku. Mi ćemo samo iz svega izvući, tad se strogo posti. Šta to znači? To ne znači žalost. Opet se vraćamo. Namaži glavu svoju, lice svoje umi kad postiš. Ne budite tužna lica kao licemeri. Znači, postiti znači radovati se, a ne tugovati. I Velika nedelja u stvari počinje tom Hristovom bogočovečanskom suzom na grobu prijatelja Lazara, kojom on kaže ne smrti i poziva nas da smrt ne prihvatamo kao kraj svih krajeva, već kao neprijatelja koji je na Veliki petak raspećen i na Veliku subotu pogrebenjem pobeđen, a vaskrsenjem konačno pobeđen, ali nije uništen. Jer Bog pobeđuje ne uništavajući, ne poražavajući, već pozivajući sve da budemo učesnici te pobede. E upravo kroz tu dinamiku, spasonosnu dinamiku Velike nedelje, koja podrazumeva da prestanemo da govorimo da je Veliki petak prvi dan žalosti, a Velika subota drugi dan žalosti. Jer za mene nije žalost to što je razbojnik uveden u raj, nije ni za vas sigurno, što su tela mnogih u tom neposrednom sledu događanja mnogih preminulih ustala, grobovi se otvorili, što je na Veliku subotu sišao u ad i sve pravednike, to je sve starozavetne ljude pozvao koje je hteo i koje je poverovao da uđe u radost večnog života. I sigurno je da se oni nisu pitali šta će razbojnik tu. I sad potenciram na razbojniku. To ne znači sada živi kako hoćeš, Božija ljubav previđa sve, ne, Božija ljubav sve dobro vidi. I Evdokimov je bio u pravu kada je rekao, Bog od nas ne traži opravdanje, već poverenje. Ako Bogu pristupamo samo to tako što ćemo da se pravdamo, nikad nećemo krenuti ka Bogu, uvek ćemo ostati u sebi. Razbojnik da je se pravdao, pa da je rekao, vidi Hriste, ja sam jako loš čovek, jako loše sam postupao u životu. Moji su bili isto kao i ja. Ja nosim grehe svojih predaka. I tako dalje, da je razgovarao razbojnik, da je tako razgovarao sa Hristom, nikad ne bi stigao do Hrista. Ostao bi u sebi, nosio bi svoju muku. I to je problem, što mi ostajemo u sebi, nosimo svoju muku. A muka onda postaje sve veća. Iziđemo iz sebe i krenimo slobodno ka Hristu, kao taj razbojnik. Seti me se, Gospode, u carstvu Tvome. Kao i ovom starom zavetu, znam da je živ moj iskupitelj i da će on slaviti pobedu nad mojim prahom i ustaću ja, ne neko drugi. Nema reinkarnacije, i ovom pravedni u starom zavetu kaže. Postoji vaskrsenje, ja sam neponovljiv i u vremenu i u večnosti. E, kad tako verujemo, kad takvom verom doživimo Veliki petak, Veliku subotu, razumemo testament Velikog četvrtka, jer u testamentu Velikog četvrtka Bog nam daje sebe, zaveštava nam carstvo. Obično mi pišemo testamente jedni drugima, ostavljamo svojim potomcima imovinu, imetak, pa nekad i dugove. Ali ovde Gospod zaveštava sebe na Veliki četvrtak. Zaveštava sebe. I naravno to ni apostoli nisu razumeli. Treba se mi zbunjujemo sada da omalovažavamo sebe, mi mali beznačajni. Veliki apostoli, Petar se odrekao 3 puta. Toma,
tražio da proveri. I nije lepo zvati ga neverni Toma. Ovo je Tomina nedelja, ne nedelja nevernog Tome. On je poverovao. On je bio oprezan da se ne pojavi neki tamo čarobnjak i lažno se predstavi u Hristovo ime. On je bio čovek koji je tražio. Kad su krenuli da u Vitaniju na Lazarev pogreb, Hristos kaže, nije Lazar umro, on je zaspao, da ga probudimo. Toma onako, pomalo i buntovnički, hajdemo da pomremo svi zajedno za sa njim. Nije rekao to kao što neki misle, kao izraz, idemo da pomremo, izražavajući spremnost na mučeništvo i stradanje, nego to je bio prigovor. Ma ajde više, daj govori nam o životu, nemoj stalno o smrti. Toma je bukvalno kao čovjek odreagovao, ba dosta toga. I nije mu Bog to zamerio. Šta kaže Tomi? Dođi, opipaj, vidi da sam ja. I kada je rekao, Gospod moj, Bog moj, ne kaže mu, beži od mene. Sram te bilo kako se sumnjao. Rekao mu je, kad si video, uverio si se. Blaženiji su oni koji su poverovali, a nisu videli. Ali nije rekao, a ti si proklet što nisi. Nego prosto rekao šta je blaženije, šta je bolje. Ali nije rekao da je to loše. Petra pita, Petre, voliš li ga? E upravo ovi Hristovi postupci, kada on sabira sve na krstu razbojnika prima u raj, otvara dveri raja. I ne samo njega. Šta je sa drugim razbojnikom? Pa on je bio u korpusu onih koji su vikali ura, raspni ga, krv njegova na našu decu. On se rugao Hristu. A šta je Hristos i njemu i svima ostalima odgovorio? Odgovorio je molitvom Otcu. Oče, oprosti im, ne znaju šta čine. Dakle, Hristos prašta. Prašta, ali je potrebno da oni prihvate to njegovo praštanje. Hristovo praštanje nije nasilno. On jeste svemoguće, ali nije nasilan. Njegovo svemogućstvo nije nasilno. On prašta. On prašta Petru. Pita ga, Petre, voliš li me? E sad, ostaje pitanje nama. Svako od nas ima, ako ne više, bar jednu osobu kojoj nešto zlopamti i prema kojoj je zlurad. Pa i čitave grupacije. U naše vreme je to vrlo komplikovano. I mi to pokušavamo sada nadomestiti na različite načine. I sad ja pitam i sebe i vas, kad smo se iskreno obradovali? Poslednji put. Kad smo se obradovali i kako se radujemo i čemu se i kome se radujemo? Odgovori su različiti. Ali pazite da ne upadnemo u zamku. Kad razmišljamo kad smo se obradovali, ne treba da to poistovećujemo sa pitanjem kad smo se poslednji put nekom ili nečemu nasmejali. Kad nas je neko zasmejao. To nije isto. Humor nije loš, ali opasno ako sve preraste u humor. I ako to bude ismevanje. Mi imamo mnogo humorističkih emisija u našem vremenu, na različitim nivoima, gde prosto naše podele se samo još više produbljuju. Setite se starih karikatura i poruka njihovih. Koliko su imale jedan dublji smisao. A gledajte sada kako ljudi ne mogu da podnose neistomišljenike. Pa čak i mi hrišćani, pravoslavni hrišćani. Kako smo zatvoreni. Kako i tu radost Vaskrsa trošimo. Lako je trošimo, brzo je trošimo, jer nam je nekako kratka. Zato što ako prihvatimo tu logiku, Veliki petak, prvi dan žalosti, Velika subota, drugi dan žalosti, u nedelju odjednom veselo. A radost nije ni veselje ni žalost. Radost je prevazilaženje veselja i žalosti. Postoji u bogoslužbenoj literaturi radosna tuga,
i tako dalje. Sve to govori da treba da prevaziđemo očaj, depresiju, ali je vrlo važno da shvatimo da je Hristos vaskrsao stvarno. Da mi nismo osvetnici u ime pokojnog Isusa tamo nekome ili nečemu, već da smo svedoci vaskrsenja. Kada su birali novog apostola, apostoli mjesto Jude, jedan od uslova je bio da bude svedok vaskrsenja, da bude od početka sa nama, da bude svedok vaskrsenja. I to je opšte ime hrišćana, svedoci vaskrsenja. Hristovog i našeg. Od toga gde vidimo sebe, gde vidimo jedni druge, zavisi naš životni put. Ako sebe vidimo samo u kontekstu nekih svojih 20, 50, 70 godina koje je pred nama, sve zavisno za koliko ima godina, mi ćemo imati taj strah od umiranja i radost će biti ne polovična, nego bit će drastično smanjena. Onda ćemo imati taj životni pesimizam, imat ćemo to čudan osjećaj nemoći, neznanja. Najstrašnije je neznanje o sebi. Svi mi želimo uspeh, lep život. A da li je lep život samo lagodnost i privilegije? Da li je traženje prečice za sebe u životu? Ili traženje pohvala za svoj minuli rad? Pozitivno. Pa nije. Evanđelje nam zato i saopštava onaj događaj kada Jakov i Jovan traže od Hrista počast. Petar se pita pre njih, mi smo eto sve ostavili, šta će biti sa nama? To je negde ljudski, ali to nije vera. To je ta početna vera koju su apostoli izživeli i mi zajedno sa njima bi trebalo to da izživimo. Ne da kažemo kako ih nije bilo sramota to da traže. Ali kako se mi molimo, setimo se, upitajmo se, pa kažemo, moj deda verovao, moj pradeda verovao, moj otac verovao, svi su verovali za razliku od ovih komšija i tako dalje i tako dalje. A vidi ovaj moj komšija, šta on radi. To je to traženje da Bog istakne nas iznad drugih. Ili traženje kraćeg puta, traženje prečice do Boga. I onda ta sebičnost koja je u nama tinja. A verujte, nema čovjeka koji nije sebičan. Ne treba prezirati sebe da bi bio čovjek vernik. Ljubi bližnjeg svog kao sebe samog. Ali jedno je ljubav prema sebi kao temelj ljubavi prema Bogu i drugom čoveku, jer čovek koji voli sebe, on pazi šta radi. On ne prisvaja sve za sebe, nego prevashodno daje sebe drugima kao što je Bog dao sebe za nas. I to nije samo ljublje i sebe ljublje, već sebe davanje. Čovek koji voli sebe, vrhunac te ljubavi prema sebi je sebe davanje kao što je Bog dao sebe za nas. Čovek koji voli sebe, znači, pazi šta radi. A onda može da voli i druge ljude. Ali, ako smo sebični, i ono što rekoh malo pre, molitvu pretvaramo u spisak želja, onda mi sebe destabilizujemo. Ne možemo da pobedimo zlopamćenost. I opet dolazimo u tu situaciju. Prošao još jedan Vaskrs, mi smo stekli, umjesto smo smanjili broj onih koje ne volimo, mi smo stekli još nekoliko. Daj Bože da nije tako. Ali svaki dan u autobusu guramo se. Na radnom mestu, kroz glavu nam prolazi svašta. I nisu to beznačajne misli. Kad stojimo u redu, ispitujemo se šta razmišljamo. Da li se tad setimo Isusove molitve? A da pritom to ne izgovaramo na glas, pa da budemo osim sveta.
Možemo li da se molimo u toj gužbi? Lako je moliti se u tišini, upalim kandilo, lep miris tamjana, kleknem, ništa bolje. Ali možemo li dok stojimo u redu, možemo li dok slušamo uvrede, reči koje nam se ne sviđaju, možemo li tad da se molimo, da nađemo snage, a ne da, da bi odsustovali, da negiramo svog sagovornika. Nego tad ono najobičnije, Bože pomozi, to je već dovoljno. Ali samo treba imati jaku veru, da se blagodat Božija u nemoći pokazuje. Blagodat Božija se u nemoći pokazuje. Tad upravo u tom trenutku, kad nam nešto nije po volji, kad čekamo kod lekara, na nekom šalteru, ispred neke kancelarije, i sad, ili, pogledajte kad stojimo u redu, pred izvornom, Svete Petke, kad uđemo, kažemo, gledaj šta ga ih je, kako nemaju obzira prema nama koji smo tek došli. Kad stanemo pred ikonu, onda je sve vreme ovog sveta naše. Baš nas briga za one koji stoje iza nas. Sebični smo. To nisu beznačajne sitnice. A zamislite da čim smo ušli, nismo rekli šta ovi ljudi traže, što su došli pre mene. Zar ne bi bolje bilo da smo rekli, a vidiš, ovi ljudi satima stoje ispred i mole se Bogu. E tu moramo jedni drugim pomoći. Upravo to. Praštanju se moramo učiti u svim situacijama. Moramo svi jedni drugima opraštati. U svakoj situaciji. Ali pre toga moramo znati da Bog nije zlopamtiv. Da nema osvete Božije. Da Bog ne komunicira sa ljudima po sistemu osvete. On nas prosvećuje, daje nam sebe. I ideju ispaštanja moramo izbaciti iz glave. Moramo se prosvetiti upravo tim traženjem i ohrabrivanjem sebe. Ali kako da se ohrabrujemo kad imamo onu jako opasnu izreku, bez nevolje nema bogomolje. Sami sebe destimulišemo tako. Čekamo nevolje, pa ja se molim Bogu kad mi je teško. A onda ona druga, opet pogrešna izreka, kad hoćeš Boga da zasmeješ, reci mu svoje želje. Kao da je Bog sad neko protiv nas. A Bog je sve, samo nije to. Bog je ljubav. To moramo ispraviti u sebi. I onda, kada budemo svesni da Bog nije neki ćata koji beleži plus minus, plus minus, pa sad nama koji smo malo odaniji, lojalniji, malo prebriše koji minus, kao u onom spisku gde se bodujemo za stanove, pa sad bod više, bod manje. Tu može pomogne i lekar, ne zna ko šta sve može da napiše. Pa dobro, dođe nekad da se čovjek i razboli, da bi eto, imao bodova više, da ne nabrajam sad sve naše životne situacije. E ako uspemo iz tih situacija da izađemo kao pobednici, ako uspemo da prevaziđemo te teške situacije, ta teška stanja u koje upadamo, svesno ili nesvesno, stojeći u redu, slušajući ovoga ili onoga, ili stojeći pred ikonom, i ako to ne osvestimo kako treba, teško možemo da osetimo radost vaskrsenja. A bez radosti vaskrsenja mi nismo sposobni da praštamo. Jer onda praštanje je kukavičluk. Mi moramo da se borimo protiv drugih, da teramo pravdu, da teramo svoje, da ne znam šta radimo i na kraju šta uradimo. Ostanemo duboko u sebi, duboko nesigurni u sebe, duboko razočarani u čitav svet oko sebe. I tako, jedan vaskrs, tako drugi vaskrs, tako treći vaskrs, probudimo se. Ne dajmo se. Ne daj da te zlo pobedi. Zavisi šta hoćemo da vidimo u životu. Zavisi kako pristupamo životu. Ako krenemo ujutro kad se probudimo i svi planiramo svoj dan.
I ako u tom planu budemo optimisti i odgovorni, i imamo realne želje, ako uspemo da uskladimo svoj ego i svoje mogućnosti, mi nećemo nikad biti egoisti. Nikad nećemo biti opterećeni onim što Hristos u besedi na gori govori. Ne brinite šta ćete jesti i šta ćete piti i u šta ćete se odenuti. Ne kaže budite lenji, nego nemojte u prvi plan stavljati to. Jer onda će svaki susret, svaki čovjek koga susretnete biti opasnost. Ali ako drugačije gledamo šta mogu pomoći, onda će svaki susret biti šansa da budemo bolji. Dakle, sve zavisi od nas samih. Da li ćemo ono malo učiniti još manjim u sebi, a ono veliko još većim, samo je potrebno da čovek ima tu evanđelsku meru. Drevni antički filozofi su govorili da mera je najbolja. Poznaj sebe. Prepoznaj svoje potrebe, prepoznaj svoje mogućnosti i nemoj se opterećivati. Nemoj biti teret ni sebi ni drugima. Mi znamo kad je nama neko teret, ali ne znamo kad smo mi teret drugima i kad smo teret sami sebi. I zato nas, često život dovede u takve situacije da mi izjavimo: svi su me ostavili, bit ću kukavica i slabić ako oprostim, ja moram da se borim. I vidimo, to ljudi rade na ličnom planu, na kolektivnom planu, imamo posvađane pojedince u porodici, u rodbini, sukobljene porodice, sukobljene rodbine, sukobljene narode, zato što su ljudi proglasili praštanje kukavičlukom, izdajom, pomirenje. To je sramni čin za neke ljude. Ja hoću da se pomirim, ali da bude po mom. Pa kakav onda mir ti tražiš? Postoje mnoge teške situacije. Koliko je sudskih sporova među najbližim? Mi se sablaznimo kad čujemo o sudskom sporu, međunarodnom ili tako dalje. Ali najbliži su u sporu oko imetka. Više od 50 ruiniranih gazdinstava u ovoj našoj lepoj Srbiji su pod sporom. I niko neće ništa da ulaže, one propadaju i svako tera svoju pravdu. I zato ona misao bolje je biti dobar nego biti u pravu bila bi efikasna kada bi se braća i sestre za početak okrenule ka njoj, onda bi te ruine odjednom prestale da daju ružnu sliku o našem mentalitetu. A ovako svako tera svoju pravdu i dolazimo u to stanje da formalno izgovaramo Hristos vaskrse, zaista vaskrse, onda je ono što je Medaković napisao o dvojici sveštenika, kada ovaj jedan kaže Hristos vaskrse, ovaj drugi kaže prosto ne verujem ako ti to kažeš, bio je i tad iskreniji kad je to rekao, nego da mu je lažno rekao vaistinu vaskrse. Zašto? Pa dao je šansu i sebi i svom sagovorniku da pričaju. Ajde da vidimo, a zašto ti ne veruješ da ti ovo govorim? Pa za početak, ajde da procesuiramo i sve svoje probleme. A ne da kažemo, ju naopak, ovaj je rekao, Hristos vaskrse, ovaj mu je rekao da ne veruje to što je on rekao. Ne. On ga je pozvao u dijalog. Još bolje je bilo kad nam kaže taj neko, ako nam već kaže, ajde mi njemu da kažem. On nas pogleda, a mi kažemo, ajde krenemo od tih najelementarnijih odnosa, brate, sestro, pa vaskrsi, pa ajde sad u ime grobova naših mrtvih roditelja da se ne svađamo više oko tog imetka. Ajde popustit ću ja tebi. Uf, kako to da uradim? Šta će mi reći? Ja sam bezuman, ja sam.
Ali ako sam jako pametan, jako sam pametan ili pametan, što idem u sukobi, što to propada i gubi vrednost, i ovako je onako gledano i materijalno. A da ne govorimo o posledicama po um čoveku, po srce, po volju. Ne, ali ja hoću da budem u pravu. A onda pričamo šta se događa u svetu. Onda se zgražavamo što neko tamo nešto uradi, a mi u sebi pomislimo, ma ne znam, sada imam vlast, sad bi ja ne znam šta uradio bratu ili sestri. Taj bes nam ne da da budemo dobri. Taj bes nas obeshrabruje. Taj bes obesmišljava i naš post, i našu veru, i sve. Za početak bi trebalo krenuti upravo od tih porodičnih sukoba da ih rešimo. Ne da bi se udružili protiv nekog drugog naroda, to vam posle. Već da bi iscelili sebe od tih različitih nemoći. A onda idemo dalje. Pa tražimo različite načine pomirenja. Procesuiramo sve svoje sukobe. E, pogledajte sad recimo, ljudi se druže na različite načine. Studenti iz Sarajeva, Zagreba, Beograda, Novog Sada, sastaju se i nešto pričaju. Ali tu opet se svodi sve, neko drugi je nešto uradio. Šta sam ja uradio, šta možemo ti i ja da uradimo? Da se vidimo šta ja mogu kao pravoslavni hrišćanin tom nekom koji nije pravoslavni hrišćanin učini na Vaskrs. Ili ću ja da se zatvorim u svoj praznik, on u svoj praznik i opet ostajemo negde. Ali kako ću kad ja dovedem njega, kaže, a znaš, sa mojom tetkom ne govori, jer moj tata i njegova sestra se sude oko imetka. A on kaže, pa i kod mene isti slučaj. A onda i on i ja treba da kažem, e vidiš, problem je u tome što mi u genima nosimo sukob. Ajde to promenimo. Pa slavimo Vaskrs. Dan je Vaskrsenja, oprostimo se jedni druga, zagrlimo se. Kako da se zagrlim kad ja ne mogu da oprostim? I tako će proći još jedan, tako je prošlo 50 Vaskrsa, 30, 20, 10, a ne treba da prođe ni jedan. Zato, dobri ljudi, pokušajte da razgovarate i sa onima koji neće da razgovaraju sa vama. Da li je to rođeni brat ili sestra oko imetka, da li je to komšija oko sklada, da li je to kolega s posla, koleginica s posla, da li je to neki neistomišljenik. Nemojmo da dozvolimo da nas zavode prazne priče, besmislena ismevanja. Pogledajte sada na javnoj sceni. Šta je aktuelno? Samo ismevanje. I čovjek što je nemoćniji, on ima veću želju da ismeva. Pogledajte sada. S jedne strane, to je dobro, jer govori kao o nekoj demokratičnosti. Jer kažu, od 80. godine, pa nekoliko godina unapred, ljudi nisu smjeli ni da kažu da je Tito umro, nego su živjeli u strahu. Prosto, neće da skrenu s njegovog puta, kud je vodio taj put, ali ne želim da omalovažam nikoga. Prosto, i nije to ideal, taj strah. Ali, ako neko piše nekome uvredljive reči i pominje smrt nečiju, e pa izvinite, molim vas, to nije ti je smešno, niti je ljudski, niti pristoji čoveku koji se raduje Vaskrsenju Hristovom, da kome, bilo kome želi zlo. Moramo biti pristojni, ali stvarno pristojni, ne umišljeno pristojni. Da se predstavljamo sa pristojni, ali budemo stvarno pristojni. I zato mi pravoslavni, koji smo so zemlji svetlo svetu i hrišćani uopšte, trebalo bi da svojim savremenicima jasno i glasno kažemo: preispitajte svoje sukobe u porodici, sa komšijama, na radnom mestu. I ne čekajte da od vas neko traži oproštaj.
već vi, bez obzira koliki je stepen uvrede sa druge strane, pokušajte da razgovarate u razgovoru i recite u čemu je problem. Ne moramo ići onom književnom logikom, kad Josif, braći, kaže u Bibliji, piše, i u Bibliji piše da je on njima oprostio, ali ovamo ide književnik dalje, pa kaže, Tomasman, malte ne, ja sam vas izdao, niste vi mene. Ne, on njima u Bibliji kaže drugačije, ali im oprašta, ne zlopamti Josif svoje braći. Hristos ne zlopamti onima koji su ga vređali, razapinjali. Zašto bi mi opterećivali svoje hrišćanstvo antisemitizmom i ne znam čime drugim? Zašto? Zašto bi hulili na izabrani narod Boži? Ali, nažalost, ima hrišćana i takvih, nažalost. Da li možemo da se zovemo hrišćani? Uz bilo koje anti. Hrišćani nisu anti. Hrišćani su uvek Božije da, večno Božije da. Božije amin, hrišćani su Božije amin, nikad nisu anti. Ali se trude da nikada zlo ne čine. E kad na taj način sada mi izgradimo sve svoje životne relacije, onda ćete videti koliko lepog smo mi sebi uskratili iz svoje lepe vere. Koliko sami sebe uskraćujemo, optužujući druge. Pa se tu pojave razni ljudi koji kažu, tvoj deda nije valjao pradeda, pa ti njegove grehe nosiš. Pa ne znam, pa ne mogu nositi svoje, kamoli dedine i pradedove grehe. Zašto? Zašto se samo zavaravam tom ideju? Ali kad mi izrastamo iz tog miljeja, te destrukcije duhovne, onda nam sve smeta. Onda smo, kao da volimo da se življamo nad sobom. A vera je stalno izgrađivanje sebe. I to je onaj poziv jedni i druge da zagrlimo i da oprostimo sve vaskrsenje. Niti je to naivno, niti je nemoguće. Ali je opasno što mi nećemo da to razumemo do kraja. Pa ćemo se baviti Judinom tragedijom, Petrovim odricanjem, ne znam čime sve. A Hristos je već na Veliki petak to jasno prevazišao. Oprosti im, oče, ne znaju šta čine. Bog prašta. Bog ne zlopamti. Zašto bih ja zlopamtio? I što sam hrabriji u veri i izgrađeniji, ja više praštam, manje zlopamtim. Što je moja vera slabija, ja sam zatvoren, nesposoban da praštam, sam sebi dovoljan i razmišljam kako može neko dočekati Vaskrs da nije postio sve nedelje velikog i časnog posta. I onda krećem, svi su loši. A onda dođem u crkvu i čujem slovo Jovana Zlatousta na Vaskrs, hodite da se pričestite svi koji ste postili, koji niste postili. A ja onda kažem, stani, pa ne može to tako. Ja se mučio, a sad on kaže, šta ovo crkva govori? Znači, nebitno ko je postio. Pa nije nebitno, ne kaže tebi crkva, sad ti možeš i ovako i onako. Ne kaže to, već, shodno reči apostola Pavla, vi koji ne jedete, ne osuđujte one koji jedu. Oni koji jedu, neka ne osuđuju one koji ne jedu. Naučite se, vi koji ste jaki u veri, da nosite nemoći slabijih. Vera se ne nameće. Mi svi kažemo, vera se ne zabranjuje. I to je dobro, ali se vera ni ne nameće. Ako mi između Boga i sebe stavimo svoj post, svoj podvig, sve, i počnemo da prozivamo ogromnu većinu koji drugačije žive nego mi, mi smo u problemu. Mi ne izgrađujemo u sebi vernika, već čoveka formalistu, kome je teško sve to. Kada razumemo logiku crkvenog kalendara, bogoslužbenu logiku, onda smo sretni što smo našli smisao života u crkvenom
bogoslužbenom krugu, što znamo šta je sreda, šta je petak, i ne proglašavamo ljude koji drugačije veruju, ne veruju, pokušavaju da veruju, pokušavaju da uđu u red i poredak, ne proglašavamo im bezvredni, ne uskraćujemo im šansu, već se pitamo šta možemo učiniti za njihov boljitak, ne šta možemo učiniti da im nametnemo nešto, da ih prisilimo na nešto. Bog bi to uradio mnogo bolje nego mi, da hoće, ali Bog nije nasilan. A mi smo pobožni, onda i naša. Život treba da bude upravo to ushođenje u ljubavi Božijoj. To ushođenje i približavanje svakom čoveku i neuskraćivanje nijednom čoveku šanse da bude bolji. Ali mi uvijek imamo tu potrebu da kažemo, stani ali, gde si bio do juče? Ostavimo se tog juridičkog omalovažavanja drugih i drugačijih. Tada ćemo i svoj podvig učiniti smislenijim i tada ćemo zaista razumeti da ako nemamo tu lepotu, te trpeze vaskršnje zajedničke u hramu kad smo se pričestili i ako stvarno ne produžava u naš dom, pa se onda širi dalje na prijatelje, pa onda to obuhvata i naše preminule srodnike koje pominjemo, idemo na grobove, pa onda sve ima svoju meru, svoje smisao, odjedemo sada, postajemo jedna velika porodica, a onda se pitamo kakvu sliku ostavljamo ljudima koji su u jednom drugom miljeju duhovnom, kulturološkom. Kako na njih utičemo? Moramo prevazići okupatorske ambicije, mi sa njima nametnemo nešto. Hristos je apostole poslao da budu svedoci do kraja vaseljenja, a ne da budu okupatori sveta. I nas hrišćana isto, ne da budemo okupatori sveta. Ali čovek koji je okupirao svoje srce mržnjom, koji ne zna da prašta, koji se zatvorio i koji je svoju veru sveo samo na sebično traženje nekih privilegija, sebično traženje samo za sebe, traženje nekih olakšica. Kažu psiholozi koji se bave istraživanjem čovekovog duhovnog života da je najteža kategorija oni koji traže olakšice. A to mi volim. Ja upalim sveću, pomolim se, prekrstim se i tražim olakšice da mi bude lakše. A Hristos kaže, hodite meni svi koji ste umorni i natovareni i uzmite moj krst, jer je breme moje lako i jara moje blag. I kada apostoli traže povlastice, olakšice, svejedno, on kaže, možete li piti čašu koju ja pijem, možete li krstiti krstenjem kojim se ja krstim. Možete li voleti one koji vas ne vole, da pojednostavim. Možete li oprostiti onima koji vama nisu oprostili, koji su vas uvredili. Možete ili ne možete. I opet dolazimo do onog pitanja. Kad smo se zaista iskreno obradovali uspehu drugoga ili smo komentarisali, nije zaslužio. Da li smo razmišljali koliko to krivo mi je? Nisam srećan što je on srećan. Ni on ili ona. Koliko smo obeshrabrili sebe. A onda ne gledamo koliko naivno idemo za onima koji ismejavaju kroz ismevanje, ismevajući druge ljude koji nam nisu po volji. Mi smo subjektivni. I kad čujemo da neko omalovažava nekoga, ismeva njegovu neku osobinu, nešto, mi smo radosni, aplaudiramo i sve. I kad izađemo iz studija, kad se odvojimo jedni od drugih, opet se vraćamo u svoju svakodnevici koja je takva kakva jeste. Mi moramo svoju svakodnevicu olakšavati sebi. A kako ćemo najbolje olakšavati svoju svakodnevicu sebi? Pa tako što ćemo se truditi, da ne dozvolimo da nas bilo šta u životu i bilo ko u životu destabiliše, da nas bilo šta u životu i bilo ko obeshrabri, da nas dovede do beznađa. Mnogo je životnih situacija koje su teške. I ne treba da imamo iluziju da ćemo dobiti olakšice. Više molitve, više olakšica.
To je pogađanje, s Bogom to je pijačarenje. Već potrebno je da svoj život nosimo takav kakav jeste i da ga činimo kvalitetnijim spremnošću, da ne zlopamtimo, da ne budemo zluradi i da zaista svetlost Vaskrsenja prosveti naša srca i da pobedimo sve svoje zlopamćenja, sve svoje zluradosti i tada će nestati patnje u nama. Jer mi često svoje patnje stavljamo u prvi plan i to stavljamo kao blokadu na putu ka Bogu, ka drugom čoveku i kako sam ja patio, nek pati i on. I samo to tražimo poravnanje. To je ta opasna ideja ispaštanja. Ako to prevaziđemo, a prevazići ćemo tako što setimo se kako smo dobronamerni prema onima koje volimo. Pokušamo tu dobronamernost da primjenimo i prema svima i vidjet ćete da nije teško voleti sve i oprostiti svima. Voleti sve i oprostiti svima nije naivno. To je potrebno, to je lepo i to je uzvišeno. Neka je Bog dao da zaista radošću Hristovog Vaskrsenja svako od nas pobedi sebe bez namere da porazi bilo koga, sa željom da se otvorimo i da svi zajedno u radosti Hristovog Vaskrsenja koja treba da bude sve životno, čitavog života da traje u nama, da u toj radosti preovladavamo sve svoje nedaće, a ne da posrćemo pod nedaćama i proglašavamo druge krivicima za svoje nedaće. U našim rukama je naš život, Bog nam je dao slobodu, zato budimo slobodni od sebe da bismo mogli biti slobodni jedni pred drugima i svi zajedno pred Bogom i da kada kažemo Hristos vaskrse, vaistinu vaskrse, to bude u radosti i da ta radost nikada ne prestane da živi u nama i da nam daje radost postojanja. Hvala vam na pažnju.